U današnje vreme, kada svako ima svoj podcast, mislim da je fenomenalno zapravo da svako od nas ko ima nešto da kaže iskoristi ovu fantastičnu priliku i ovo genijalno vreme da podelimo neka znanja i možda nekog inspirišemo, možda pronađemo neke istomišljenike sa kojima ćemo otići još dalje u našem istraživanju. Moja ideja je bila da pokrenem podcast o učenju jezika uz pomoć malo drugačijih strategija, metoda koje nismo imali, nismo učili ili nismo im bili izloženi kod nas ili na našim studijama, a recimo da su zaista uzele maha danas. Tako da će ovaj podcast biti posvećen usvajanju jezika, razlici između usvajanja i učenja i strategijama koje trenutno se razvijaju, koje uzimaju, dakle, maha među profesorima u čitavom svetu. E sada, najpre bih htjela da se predstavim. Zovem se Ivana Krgović, završila sam studije romanistike, studije koje su nekada objedinjavale sve romanske jezike, dakle mi smo učili pored latinskog, italijanski, španski, francuski, međutim danas su te katedre, naša katedra je razdvojena na 3 dela, dakle danas se u Novom Sadu mogu studirati posebno francuski, posebno španski, posebno italijanski. Kada sam ja studirala, to je sve bilo na jednoj katedri, francuski nam je bio prvi jezik, španski i italijanski smo polagali do nivoa B2. Elem, nastavila sam da se posle studija bavim jezikom, tako da bih mogla reći da preko 22-3 godine oficijalno predajem, a tokom studija sam takođe davala privatne časove. Ono što je promenilo moj način predavanja je zapravo se desilo nekih par godina pred COVID, odnosno 2000, bih rekla 18. sam već počela da tražim drugačije načine, moram da priznam možda malo i neinspirisana predavanjem već, jel da, to je tada bilo već preko 10 godina, ako ne i 15, da, ako sam počela 2003. da radim u školi, da, znači već je bilo 15 godina predavanja po jednom te istom metodu i imala sam ideju da pokušam nešto novo i ne mogu da se setim uopšte kako sam došla do Marka Kuzale koji je prvi koji je uticao na moju potpunu promenu pogleda na učenje, a to je bio njegov kurs koji sam završila, kurs se zvao Brain Breaks i našla sam ga na internetu. Zapravo mislim da se to desilo prilično spontano, jer u tom periodu sam spremala mađarski jezik i bilo mi je strašno teško da ga učim, sedeći, radeći vežbe i shvatila sam da mi mnogo više prija da stavim slušalice, odem u teretanu ili da se šetam i da ga slušam dok, dakle, se krećem, dok radim nešto, neku vežbu, dok sam u pokretu. Mada, kada bolje razmislim, takav način učenja je meni prijao i na fakultetu. Imala sam potrebu da se krećem dok učim. I, verovatno samim pretraživanjem istraživanjem da li takav način učenja sam po sebi postoji, sam naletela na Marka Kozalu i njegov kurs o Brain Breaks koji mi je onako otvorio potpuno oči ka nečemu novom, gde on objašnjava koliko je važno zapravo, koliko dobrobiti ima učenje u pokretu i koliko nam olakšava iz nekoliko različitih razloga. Dakle, on je pričao da osim toga što je bitno šta mi mislimo, jer na taj način se dešava percepcija prilikom našeg percepcija gradiva koje učimo. Dakle, da li nam je, kako ga percipiramo, da li nam je dosadno, da li nam je zanimljivo. Sve to se, odnosno našu percepciju grade naše misli.
A samim tim, osim što je bitno šta mi mislimo, bitno je i šta radimo. Zato što kada mi učimo sedeći, naš čitav sistem počinje da proizvodi više melatonina jer smo umireni. Sad zamislite, sedi se, jel da, naša deca, mislim naša deca, svi mi smo tako učili čitavog života. Sedimo satima u školi, satima na fakultetu, šaljemo poruku našem telu da smo u jednom mirnom stanju, da nema nikakve opasnosti, nema nikakve dinamike, da možemo da se pripremimo za spavanje. I naš mozak se prirodno uspavljuje i prirodno je da nam je to dosadno. Dosadno je kada sedimo 5, 6, 7 sati, učimo, primamo gradivo i ne krećemo se. I vratit ću se na majkovu filozofiju. Mene je to inspirisalo da 2019. otvorim mali centar u Novom Sadu, mali edukativni centar. Tada sam krenula da radim za sebe, aplicirala sam i dobila sredstva od grada, bile su tada pomoći za nove preduzetnike i otvorila sam učionicu koju sam nazvala kinestetička učionica, gde je ideja bila da nema stolova. Dakle, u jednoj sobi su bili lazy bagovi, i u toj istoj sobi sam na traci za trčanje, na pokretnoj traci, instalirala mali sto na kom je mogla da bude knjiga, dakle da onaj ko čita može da šeta, odnosno onaj ko šeta može i da čita u isto vreme. Drugi mali sto je bio instaliran na sobni bicikl. Ko je želeo mogao je da sedi u lazy bagu. Bila je soba puna strunjača i tad sam došla čak googlajući do ideje o deskless učionici koja mi se učinila fantastična, to je u Americi prilično popularno. Dakle, učionica bez stolova, znači svako bira gde će da se smesti i kako će mu biti najudobnije. Htela sam i ljuljašku, ali bilo je nepraktično. I kupila sam bila one male odnosno samo kao pedale, mini bicikl, mini bajk koji ima samo pedale, može da se koristi i za ruke i za noge i oni su stajali pored stolica. Tako da je ideja bila da se ljudi i đaci, učenici, polaznici osjećaju najpre udobno i da u tom stanju, da li opuštenosti ako im je to potrebnije ili pokret ako im je to potrebnije, budu stimulisaniji za ono na čemu radimo. Dakle, to je bio trenutak kada sam i naletela na Majka Kuzalu i završila njegov kurs u kom on deli učenje na 6 koraka. Trudi se prvo da pripremi mozak za učenje, pošto smatra da pokret pomaže mozgu da se reorganizuje. Ta istraživanja su prilično mlada, ali su trenutno kako da kažem, trenutno se dosta priča o tome zato što je sve više, posebno u Americi, dece koje se dijagnostikuje ADHD, koja ne mogu mirno da sede, jer da taj neki nemir je planetarno prisutan i mogu da kažem sama po sebi, kod mene je zapravo uvek bio prisutan jer mi je uvek bilo prirodnije da učim uz bilo kakav pokret. Dugo sam mislila da su za mene bitne boje i da sam vizuelni tip, zato što sam volela da podvlačim šarenim markerima i tako dalje. Međutim, posle sam čitala da je i to zapravo kinestetičko učenje, zato što naša ruka sve vreme radi dok podvlači. Tako da, prema Majku, mozak prvo mora da se pripremi za učenje. Dakle, treba da se razbudi i on tu zadaje neke jednostavne brain breakove koji su zgodni, na primjer, i za korišćenje usred časa, čak i kada predajemo online. To je jedan brain break tipa uhvatite levom rukom nos, a desnom rukom levo uvo i obrnete položaj ruku nekoliko puta. Dakle, jednom rukom držimo nos, drugom uhvatimo uvo i onda zamenimo ruke. Onom rukom koja je držala nos, sada uhvatimo drugo uvo, a rukom koja je držala uho, uhvatimo ili uvo, uhvatimo nos. Tako da je to jedan od najobičnijih brain breakova koji mogu malo da nas probude i da nas vrate u stanje budnosti ako smo jel da,
došli posle napornog dana ili smo imali već nekoliko časova, jer samim tim naglašava se ono što je jako važno da mozak, učenje se ne dešava od vrata na gore, dakle učenje se ne dešava samo u našoj glavi, učenje se dešava od stopala, od nogu ka naviše, dešava se u čitavom telu. Korak 2 koji Kuzala, podvlači su baš upravo ti kratki prekidi, znači uvođenje brain breakova na svakih 30 minuta, jer posle 30 minuta isto prirodno da pažnja počne da opada. Raste dosada, jel da, krv nam se spušta u noge, mozak se uspavljuje i tada je ključno da našu energiju malo razmrdamo i primeri vežbi su razni koje na 30 minuta bi mogli da se uvode, posebno u velikim grupama, posebno u školama gde deca nešto dugo slušaju ili pišu. Moglo bi da im se zada samo da ustanu, da, na primer, iskoriste svoj lakat da napišu nečije ime i drugim laktom, na primer, da napišu nečije ime ili malo kukovima da probaju da napišu nečije ime. Iako to sve ne mora da bude zaista ime te osobe, samo smo ih malo razmrdali da se pokrenu, da se energija razbudi i postaju fokusiraniji posle toga i spremniji. Uvek će biti propratnih efekata ako se tu desi humor i smejanje i zabava, oni uvek doprinose zapravo boljem učenju zato što humor spušta naše afektivne filtere o kojima ću pričati kasnije, koji su u teoriji Krašena zauzimaju bitno mesto, a to znači da se spuštaju blokade prema gradivu ili prema predavaču i bolje primamo sadržaj, jer mi uvek bolje primamo sadržaj i gradivo koje učimo kada smo opušteni, kada smo dobro raspoloženi, kada afektivni filter pada. Treći korak njegovog podučavanja kroz kinetičko učenje, odnosno kinetičkog podučavanja, sad sam se ja zapetljala jer pričam nepripremljena, jeste zapravo celokupna podrška fizičkoj kondiciji. Pošto u Americi se posebno radi na tome i smatra se da nastavnici nemaju mnogo kontrole nad fizičkim kretanjem učenika, a da se dokazuje konstantno da fizički fit učenici imaju bolji uspeh i da aerobna aktivnost sama po sebi poboljšava rad mozga i na kratki rok i da se time dovodi do manje problema u ponašanju, tako da kratke aktivnosti od 3 do 5 minuta u učionici mogu znatno da promene atmosferu i da učine dobro učenicima. Korak 4 podvlači važnost stvaranja te kohezije u kolektivu, razredu, u grupi u kojoj radimo. Zato što kada se rade brain breakovi, nekad mogu da budu u paru, onda samim tim se stvara jedno sigurno mesto, povezuju se učenici i samim tim otvaramo vrata uspehu zato što stvaramo atmosferu u kojoj smemo da pogrešimo, gde smemo nešto da rizikujemo time što smo napravili neki zadat pokret, gde se ne testiramo, nego motivišemo, dakle činimo da se učenici osjećaju budni, da im bude zabavno i u mom slučaju gde učimo kroz priče, kroz storytelling, kroz story listening, ako smo radili priču, ako smo radili neki sadržaj, ja mogu da im postavljam pitanje i da im zadam odgovaranje kroz neki pokret. Na primer, ako misle da je odgovor A tačan, treba da skoče ili treba da hodaju u mesto, ili ako misle da je B tačan, treba da dodirnu prste na nogama ili neki pokret fizički može da se zada i da se zapravo iskoristi ponavljanje sadržaja koje smo radili kroz pokretanje. Tipa, to može da koristi profesor istorije, da pita da li je, ako učenici misle da je ova ličnost bila na toj poziciji ili važna za ovo ili neka druga, da za ovu ličnost urade ovaj pokret, a za drugu. Dakle, uvek možemo da osmislimo tako da na kraju naša evaluacija, naše testiranje bude kroz pokret, a ono što dobijemo time je da učestvuju svi učenici, da imaju
čak i pravo da promene odgovor ako gledaju druge bez stresa i straha od greške. Mi dobijamo uvid u čitavo stanje koliko ko zna ili je pratio i zapravo uvodimo brain break, a ne prekidamo učenje. Tako da sve vreme smo u kontekstu. Korak 6 o kom Mike Uzala priča jeste podučavanje sadržaja kroz pokret i to je najkreativniji deo. Na primer, kada učenici hodaju oko kruga, mere svoje korake ako se radi o obima prečniku ili se pomeraju u učionici u pravcu sever, jug, istok, zapad dok slušaju priču i imamo pitanje vezano za to. Ili fizički izvode neke apstraktne događaje. Mi u jeziku možemo da ih pitamo da nam pokažu. Na primjer, ako učim imperativ, mogu da dam imperativnu rečenicu, da im dam nalog da mi oni pokažu pokretom šta sam im zadala ili obrnuto, da im pokažem pokret i da oni kažu šta je, znači da se tako smenjujemo. To je sve ulazi u kinestetički stil učenja i aktivira takozvano epizodičko pamćenje, a čini znanje implicitnim. Dakle, mozak najviše voli tako da uči. Mnogo svi više volimo da nešto usvojimo implicitno nego eksplicitno. Ne volimo kad nam se objašnjava, volimo da radimo, da učinimo. Tako da, ono što je bitno jeste ta veza tela i mozga koja je na kraju osnova svakog učenja. Dakle, meni je bila potpuno prosvetljujuća rečenica da se učenje ne dešava samo u glavi. Dakle, da se učenje dešava od nogu ka gore. Sama činjenica da aerobna aktivnost menja mozak. Mozak stvara nove neurone, takozvana neurogeneza o kojoj on priča. Dakle, gde on podvlači da je bitniji pokret, a ne recimo kada mi mislimo da je naš mozak zabavljen dok radimo sudoku, ukrštene reči ili tako nešto. Da je zapravo pokret taj koji menja hemiju mozga. I nije nelogično, jer mi kad se krećemo, proizvodi se više kiseonika, naš mozak je budniji. Meni samo to objašnjenje o mirnoj situaciji u kojoj kreće da nam se spava, jer naše telo šalje takvu poruku da smo sada bezbedni, da zaspimo, je potpuno logično. Zatim, učenje koje se dešava u čitavom telu, naravno, pospešuje pamćenje, motivaciju. To može da se otvori čitava tema o prostornom pamćenju, prostornoj memoriji, gde ima toliko primera koje možda ste i sami iskusili. Na primer, ja se tačno sećam na putovanju gde sam neke stvari naučila ili gde sam neku grešku napravila, gde sam nešto rekla, tražila, što je bilo potpuno pogrešno. Tako da ostane mi tačno vezano za to mesto, jer prosto ta prostorna memorija, izmešteni smo iz neke monotone, stalne, jednostavne i uspavljujuće sredine, kakva često zna da bude učionica, nažalost. Tako da, u principu, 6 načina koje je Mike Uzala izlistao, ponovit ćemo ih, važnih, odnosno putem kojih koristimo pokret u učenju, jesu sama priprema mozga, brain breaks u toku časova, fizička kondicija koja nas generalno drži u boljem stanju za učenje, primanje sadržaja, timski duh koji nam takođe spušta afektivne filtere i pomaže nam da se osjećamo dobro i bolje učimo, ponavljanje kroz pokret, dakle, ako radimo brain breaks, se ne mora da znači da smo ispali iz konteksta, iz našeg sadržaja, i podučavanje sadržaja kroz pokret. Tako da, tih 6 stavki su bitne i ako vas zanima više, mogu vam ostaviti linkove ili vam izlistati čak neke ideje za brain breaks u opisu ove prve epizode. Tako da, zapravo, zaključak je da pokret uvek pomaže u savladavanju gradiva i bilo šta što može postati trodimenzionalno, osim jezika, bilo bi dobro da postane, a to može da bude i matematika, može da bude i geografija, može da bude fizika. Dakle, sve to nam pomaže da nam učenici budu više angažovani, motivisani, u krajnjem slučaju radosni i zadovoljni. Jer telo i mozak nisu odvojeni i sve što se dešava u telu menja mozak, a sve što se dešava u mozgu menja telo
I to su neke interesantne spoznaje o kojima se danas toliko priča, toliko se priča o kortizolu, koji je hormon stresa, koji ne utiče samo na raspoloženje, koji doslovno guši naš imunni sistem, a mi znamo da se on pojačava, odnosno luči da kada smo u stresnoj situaciji, ali do stresne situacije dovode naše misli. Znači, kako mi mislimo, mi tako percipiramo stvarnost. Ako mislimo da je nešto zastrašujuće, ulazimo u stanje stresa, dakle, naša misao o situaciji nas dovodi do toga. Može se reći da naše misli postaju hemija, je li tako? A hemija na kraju postaje telo, zato što telo na to reaguje i na taj način učimo ili ne učimo ili smo blokirani. Tako da, ako telo reaguje na naše misli, mi možemo bukvalno da mu pomognemo pokretom. I ovo je bio ključ da se ja 2019. odvažim na pravljenje deskless classroom, znači učionice bez stolova. Međutim, izgleda nije bio pravi moment zato što je došao COVID i sve je otišlo online, sve moje grupe su prešle online, moji đaci su otišli online, moji časovi, ja sam počela da tražim druge načine da održim učenje iole jednako interesantnim kao u onakvoj učionici i tada sam zapravo zaplivala u TPRS vode i negde posle TPRS-a u celu filozofiju comprehensive inputa i to je zapravo ono zbog čega sam želela da se pokrene ovaj podcast, da se okupe ljudi koje interesuje je ista strategija, metodologija, iako se stalno priča, to nisu metodologije, to su samo drugačiji načini predavanja jezika koje TPRS se prosto ne uzima, stalno se priča da to nije metod, to je radije strategija. Sve to može zajedno dobro da se kombinuje, dakle TPRS koristi, TPRS inače da za one koji ne znaju je skraćenica za Teaching through Reading and Storytelling, dakle podučavanje jezika kroz najlakše rečeno priče i zasniva se na tome da se gramatika gura u drugi plan, ali pričat ćemo više o tome. Htela sam samo da vam kažem kako je moj put i upoznavanje sa TPRS-om krenulo, pošto me deskless učionica zapravo odvela u proučavanje TPRS-a i tada sam sledeće godine, 2020. Se upisala na TPRS University, znači jedan veliki dvogodišnji kurs kod Blaine Raina i koji je implementirao ovaj metod. A pomenut ćemo zapravo i danas Asherov TPR koji je teaching Bože, sad mi stao mozak. Na TPR-u se sve, samo sekund, sve izasneva i sve kreće od Asherovog TPR-a, samo da sekund da vam kažem da ne bih pogrešila zašto je skraćenica Total Physical Response, da, potpuno mi je zablokirao mozak. Total Physical Response je bio zapravo ključ za razvijanje posle TPRS-a, a Total Physical Response je zapravo bio učenje kroz pokret. Asherova filozofija se sastojala od toga da uvodi jezik kroz davanje instrukcija i čitave su razređene lekcije gde se recimo deci od početka daju instrukcije, pokazuje im se, oni te instrukcije ponavljaju ili reaguju na njih i polako grade osnovu jezika. Tako da sve je to vrlo zanimljivo i razvit ćemo ga u daljim epizodama, a ako vam se sviđa ova tema, javite se, ja bih voljela da znam da ima smisla ovo što radim i ako želite, imate pitanja, slobodno stupite u kontakt sa mnom. Ja sam na Instagramu kao Stressless Language Learning i Stressless French, takođe sada podižem profil i možemo se dopisivati i naravno čitam vaše komentare i želim vam lep dan i hvala na slušanju.